Veliki pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novu epizodu na kanal ljudi, evo nas ponovo u Fortniteu, međutim ljudi, već dugo nismo radili jedan prank, a za danas imam jednu jako odličnu ideju i želio bih da prankujem Kacija, ali ovaj puta fakat će biti nešto ozbiljno, pošto inače ako niste znali, ja i Kacija nismo snimali jedan određeni period prije nekih, ne znam, 5-6 mjeseci i sada smo opet bili prije nekih 3 mjeseca pošli snimati, stvarno možete vidjeti svaki dan naše zajedničke klipove i stvarno nam jako dobro ide. I moj kanal definitivno jako brzo raste, dobili smo čak preko 20.000 subscribera za manje od mjesec dana. Uglavnom danas ćemo Fortnite igrat preko Booster Raida kako bi vam dokazao da jednostavno ova stranica je jako dobra iz prostog razloga ako imate jako slab PC ili ako imate ne znam neki stari laptop preko kojeg inače ne mogli igrati neke skupe igrice, točnije neke igrice koje jednostavno zahtijevaju dosta jak računar koji košta po nekoliko tisuća eura. Uglavnom ljudi, ovdje možete za 4.16 eura da koristite ljudi moji Booster i da bukvalno igrate sve igrice na najvećim postavkama. Ja to još znači nisam dugo vidio dok nisam otkrio Booster Raid, tako da imate dole link u opisu, a danas ćemo igrati naravno preko Booster Raida. Vraćamo se ovdje nazad, idemo na Fortnite pošto danas ćemo raditi u Fortniteu i prank, tako da idemo ga launchat, idemo igrati ljudi moji da napravimo taj prank na KC-a. Uglavnom igrat ćemo običan game potpuno, tako da vi ćete i definitivno rasku u gameplayu pošto dosta nekako čišće izgleda, dosta nekako glađe i sve, tako da idemo launchat, idemo pokrenuti igru. Jesi ušao brate u game? Čekaj, brate, ja koliko dugo nisam bio u Fortnite, znači zaboravio sam. Meni nije bilo dva mjeseca, ja, ma šta dva, tri? Čekaj, kak te sad? Ja, zaj. Ne mogu ti invite-a buraz. Kako ne, evo ja s tebe. Neće, ajde. Evo, ja tebe. Ja može. Pa uci kod mene. Šta, stavim? Ma stavi brate duo da igramo, nismo dugo. Kaka je to brate skin, šta je to? Pa to zna, a to je staro ko Biblija čovječe. Ozbiljno. Ajoj, nisam na to, to je star taj skin. A ja sam to imao, ja sam to kupio ne znam kad. Da. Koja je to sezona? Pa nije, to je, ne znam ni koje smo mi sad sezoni, pitaš me u kojoj sezoni sam kupio, šta ja znam. Ja mislim, brate, da je 11, 12, nešto tako. Ili je sezona 2? No, chapter 2, chapter 2 je. Ja, brate. Jao. A 12 onda epizoda je. Brate, ali sad igra na Booster Raidu, sad baš da vidim kako će da mi izgleda sve. Vidim da mi je 60 frame-ova zakucano, bukvalno. Brate, fakat igrica izgleda pre brutalno. Znaš ako men fluidno radi, gle ovo. Pa rekao sam ti ja, oni su baš bore dobri. Da. A brate, brate, Booster Raid ovaj radi stvarno. Top Sony, nego gdje ćemo mi čovječe. Aj biraj brate, gdje god da skočit. Pa ajmo u Steam Stacks. Šta je to? Aha, može. Šta je ono? A to je jahta ona što svi govore, bolan. Čekaj, gdje ti ideš, bolan, alo, e? Čekaj, jel ja? Šta bi išao? Pa idemo u Steam Stacks, si rekao, jel? Da. A Steam Stacks je tu. Pa da. Ali ja sam mogu okrenut tebi. Čekaj, pa... A ja pogrešno idem, ja brate, aj onda ovo ćeš u neke kuće sa strane, ne, aj dolje tu negdje. Ajmo u našu onom farmu, brate, gdje smo uvijek išli. Alo, brate, ali igrica radi pre brutalno, gledaj ovo. Ovo nije normalno, brate. Burac, ja ne znam igrača već, šta je ovo? A brate, sve mi je u redu, ono, i ping i sve. Gle ovo. Znaš koliko dugo nisam igrao na ovakvim postavkama. Evo, mogu se sakrit u kutiju, Buraz. Brate, kog sam poželio igrat u Fortnite, ej. I ovo što me ljudi invajtaju, brate. Pa evo, ljudi me invajte, znači, i oni se čude što ja igram Fortnite, Buraz. A trebao je malo češće, brate, ovaj Fortnite igrat. Nije više ni toliko. Čekaj, šta možemo uzeti? Uzeti ćemo i ovi neki stvari. Ja farmam, ja ne znam šta radim, čeć, ja si izgubljen majke. E, a kad bude neka gradnja, znači, vid ćeš ti Inexa. A dobro, gradnja mi nije problem, mislim, zagradit ću se sigurno. Ja ne znam, brat, da, sam to tamo zaboravio. Ovo bit easy. Pa de, sensitivity, mouse, zero. Dobro. Evo, uzet ću kutiju pa da me niko ne vidi. Pa ne vrim se, vidit ćete svi. Nego, kad ćemo mi snimat? Aj malo ćemo igrat, brate, nismo igrali, ne pamtim. Neka nas malo. Aj dobro, ti sam reći kad ćemo snimat da ja znam. Brate, ne mogu sensitivity lijepo nam je, snema veze, pa vjerovatno se nešto pomijela kako se... Buraz, ja stavno kontrol stišćem i stavno čušnem. Čekaj, pa i meni je. Ne znam zašto, brate. A vjerovatno od Minecrafta, Buraz, ili nešto. Navika malo. Al dobro, bar isto trčanje na shift, ono, gled.
Jest, jest. Auuu, kako je sad ljepše. A mogu, jesi ti ovo otvaro? Ma jesi, pa brate, što mi nisi rekao, daj vam čekaj. A jesam, buraža, što da radim? Jesi li to veliku faru? Imam veliki, ali trebam prvo male da nađem. Evo, prošao se neki level, buraža. Aj, svidio! Dobar, brate, dobar, ja ne mogu, brate, još. Znači, ja sam noob i dalje, znači, bože, no. Vid malih, viš taj mali bacilo? Da, da. Olo, 1000 coinsa, buraža. Ovih. Experience, šta je ovo? Experience, da, da. Dobre. Možda ima gore chest, imam feeling. A bura, znam sad sam iskreno planirao. Ali, možda se neće svijeti ideje, ali... Ovaj... Šta je ovo? Harpun, e, hoćeš har... Ovo ću ću ja. Gdje da ovo razmi? Brate, vidio zna mene kanal, realno... Grmi, šta je ovo? Čekaj, crashpad. Daj uvijek tu. Joj, buraz, vidio ovo! Podala jedna. Znaš kako je ovo dobro, gled. Koliko je ovo jaka stvar, actually. Onaj. Tu sam vidio. Ali čekaj, ali možeš primiti damage od toga? Ajde, prvo se baci skroz dolje. Ništa, ništa, ne dila damage. To je isto ako bounce pad neki. Jao, buraz. Aj van sam. Nisi vidio. Šta? Lama ispred tamo na cesti, dođi. Onaj. Znaš da u mene kanal buraz rasveno, sad malo previše. Ojo, sad top. Ovaj... Iskreno, mislim da smara malo publiku što toliko snimamo zajedno. Buraz, jesi ti glup ili šta? Debot spamaju konstantno da želu da zajedno snimam, šta ti je? A brate, ja mislim, to piše tako jer ja brišem bukvalno komentare gdje pišu ono da... Ne snimam više s tobom da s ti ne uvrijediš. Ajde, daj, ostav mi taj veliki. Samo da ne snimiš. Ja. Tu? Pa ne znam, brate, valjda očito što nisam snimao s tobom od početka, ali ono, nemam pojma. Malo mi glupo sad to. Ja sam od samih početaka sa tobom, koji vrag? Pa jest, ali eto oni tako pišu, brate, ne znam, ono. O, oni se glupo mi, glupo mi, brate, više toliko ono da snimamo zajedno. To bi ti bilo glupo, šta priča? Pa... Ne znam, brate, možda malo čak i previše snimamo zajedno, ne znam, eto, jednostavno. Gdje snimamo? Tu i tamo snimimo nešto. Kako, brate, svaki nam je video zajednički. Dobro, ajde. A dobro, ajde, realno, jest. A dobro, šta je to, je dobro. A bure, šta je ovo? Sam se gradi. Ma kakva gradnja, nemam ti ja pojma basovi. A šta se desi? Gdje biš, biš, biš? Buraz, a šta oni rade? Meni mapa nije upaljena, ja ne znam gdje mi je zona. Ajoj, lijeva ti je zona. Ali nije, brate, evo ja iskreno bi prestao bar, ne znam, dva mjeseca da malo pauziramo snimanje. Znaš bi prestao, ljudi. A brate, malo da se odmorimo, malo da se odmorimo, realno idem i, pa ide mi kanal, brate, pa ide mi kanal ono i bez tebe, bukvalno mogu snimati bez tebe. Pa ide ti bez mene sad, kad ti krenulo zbog mene, sad ti bi tu, ne znam. Nije, brate, a vidiš da više ide meni zbog mene, vam, brate, trudim se ono 10 puta više sada. Realno, brate, i ti možeš napredat ono bez mene. Pa mogu, ja sam i solo i prije snimao, ali... A jeste, realno, brate... Realno, navikli smo publiku, pogotovo... Gle, realno, tebi znaš šta je bilo sa kanalom, Buru, nemoj pričat glupost. A znam, brate, ali ono... Nemoj se izvjetnić, ali... Ovdje se ima feeling da ćeš to nešto tako napraviti. Ali ne znam, ajmo, brate, danas ćemo snimiti još ovo i... Vidit ćemo onda... Da starimo malo se snimati. Dobra, a kaj ti je, ko žena si čovje, šta ti je ono... Sad bi prekidao ovo, ne kužim. A nije, brate, ne da mi se snimat više toliko. Imao sam... A dobro, a šta, nešto ti smeta kod mene, ili šta? Pa nije da mi smeta nešto, ne da mi se, brate, više snimat, ono, s tobom, mislim, kako što reći to? Kuda sam znao da ćeš to napraviti? A kako si mogu, evo, znat, ajde. Mislim, možda mi i dalje, brate, pričat, ono, na Discordu i zezat, ali ne da mi se snimat više, ono, tako... Znaš. A šta se ja napravi da ti ne bih htio snima, ne kužem. Pa buraz, jako jesi imao feeling da ti kad malo porastiš da ćeš ti to napraviti. Ono, koji vrak ono. A brate, evo, realno, samo da pristaneš na to, mislim, ne tražim puno, brate, jednostavno, odvojit ćemo se na neko vrijeme i to. Pa dobro, na šta da ti pristane, buraz kad... Pa koji, ali čekaj, koji je glavni razlog?
Mora postojat nešto, jesam ja nešto napravio, tebi naložio. Smorio si me, buraz, brate, smorio si me. Sam ti smorio. Pa ne znam, jednostavno smorio si me s tim snimanjem, ne daj mi se snimat ono više s tobom. Ono, više tebi snimamo nešto, meni snimamo uopće šta. Buraz jednako snimamo. A nismo, brate. Sve tebi snima. A brate, evo moram ovako igrat onako, ništa eto igrice. Al buraz, znači šta je ono, znači ti sad mene iskoristio, šta? Ne razumijem te. Ne, brate, jednostavno... Smorlo me, eto, smorlo me, brate, ako mogu tako reći, smorlo me. Aj, ja. Ne, ne. Buraz, šta te smorilo, jesi ti retardiran, ono... Koji vrak, ono, lijepo nam ide zajedno, družimo se, snimamo zajedno. A nemoj to ono, ne kužim, znači ne razumijem te, šta, ti si došao sad sa mnom, počeo snimat samo šta, da dobiješ preglede, da tu budeš sad šta, da dobiješ subove te i sad kad ti je krenulo, e sad ko te fučka, kad se, ono, idi sad, boli te pri... Ti ne. Ako nećemo snimat, nećemo se družit, ne zanima me, ne treba neko ko će mi glumit, ne znam, lažnog prijatelja, ne znam ovo ono, da iskoristi te preglede, šta god da već mu treba, da me iskoristi i onda, e, više nećemo, zašto se meni ne da. A buraz, nećemo tako. A, evo, brate, šta, ne znam, kako više onda da snimamo? Pa nećemo se družit, pa ne, ako a nećemo moramo, snimat, brate, nećemo opet se družit. Na Discordu, vidim ono. Kuk ti nosi se tamo sa kim god hoćeš snimat. Neš sa mnom snimat. Neš se ni družit pa sam. Pa snimit ćemo nekad ovako ne video, snimat. Brate, ono, pa nećemo, šta bar jedan tjedan. Pa nećemo. Ako ti nećeš ovak snimat, da se, znači, ne želiš ovak snimat sa mnom... Pa nije da ne želim, brate, nego malo me smorilo, buraz, razumiješ, ono. Šta te ima smorit? Jesi ti glup ili šta? Pa ti ne znam, brate, ono, non stop, sve, u svemu ti moraš biti glavni, brate, ono, ništa ja nemam riječ, ne da mi se tako snimat viš. Ja glavni? Ja, ti je glavni, brate, sve ti moraš. Buraz, po čemu sam ja glavni, zajedno donosimo odluke za sve. A, čekaj, ako ti mene misliš zezat, znači tu gluposti mi pričat. Da nećemo snimat zbog tih nekih tvojih razloga koji nemaju smisla. Ja ne znam ko je tebi vrak. Do danas, do sad ovog trenutka je bilo sve u redu, buraz, ko ti vrak? A brate, tio sam ti jednostavno ako... to reći nekad, ne, evo. Ne, slušaj me sad ovako, ako misliš me z***at, ja odmah sad odlazim iz Discorda. I niješ me više nikad čuo. A onda ti objasni publici zašto ne snimamo. Zato što, šta ćeš reći publici? Ha, mi ne snimamo više zajedno, meni je kad se bio dobar dok je bilo dobrih pregleda, sad mi je dobro krenulo, sad ja imam preglede i više ne želim snimati s njime, eto zato što ne želim, sad ću krenut sam i ja ću biti najpopularniji, ja sam ovo, ja sam... Čekaj brat, ajde igramo još pa. Izašao iz Discorda, izašao iz kroz buraz! Jel moguće brate? Se, brate. Šta je? A brate, nemoj se ljuto. A šta da se ne ljuti, buraz? Znači, prvo mi govoriš da ne želiš snimat, sad mi tu neke razloge imaš, retardirane razloge koji, znači razlozi koji nemaju smisla, nisu povezani. Znači, koji vrak, šta se dešava sa tobom? A znaš šta je najviše povezano od svega? Naši prankovi. Brate, prekante. Pa ne bi, brate, nema šanse da bike, pa znaš da si uvijek govorio bura, znači ja sve mislim, pa sam zato odlučio malo da te prenkam, ne razumiješ? Moro buraz, nemoj tak prenkat, ono, nije baš svejedno, ono, nije mi dobro... Pa upravo zbog toga što ti nije svejedno, zato što ne bi nikad očekivao, jer ljudi, ako niste znali, aj kad se smo trebali da snimamo Fortnite, rekao, ajde da malo odigramo game, pošto faka dugo nismo igrali, i kad se, priznaj da si nosio ovaj put, znači, priznaj, buraz. Pa ti ne bi nosio, buraz, ne kužim, dao si neki glupe razloge si dao, ono. A glupi, al... Ali bukvalno ljudi, znači, ja stvarno imamo nenormalno dobar odnos i sve donosimo zajedno ideje, zajedno smišljamo ideje, zajedno pišemo, bukvalno sve zajedno i giveaway i sad nedavno koji smo radili, znači sve to išlo naše zajedno.
I sad jednostavno odlučio sam da Kacu vratim, pošto mislim da me vodio jedno 2-0, ali mislim da ovo vrijedi kod 2. A, Kacu. A nemoj ti 2-0 da ne bi dobio šakom preko ekrana, budala. Sad sećam, pa nismo zajedno, Buraz. Dobro, Buraz, radimo prankove u igrici, ne radimo ni live. O, brate, jel bilo igrice, smo igrali Fortnite? Pa gdje smo igrali, čovječe, meni tamo proganjali nas, bacao tamo. Pa šta si normalan, čovječe, nemoj to raditi više. Aj, ljudi moji, tako vam je kad jednostavno želite racka sa Kacom i Tinexom, eto jednostavno puno prankova, ali vi ste tijeli te prankove, tako da izvolite, Kace, nadam se da, da se niješ ljutao. Pazi, ali slušaj me sad za ovo, da to hoću ti vratit, znači ne jedan prank, ne ću ti vratit duplo, taj prank će ti, znaš koliko će donesti. Brate, ali ti se živio u plusu na dva, morao sam. Se još gore. Ej, nemoj testirat migranci. Ja sam uzeli mi se oči, čovječe, šta sam mi napravio, znači koji rao. Ozbiljno. A jeste ono. A realno ljudi, možda malo jesam im pretjerao, uglavnom ako ste uživali, ostavite like, preplatite se na kanal, naravno dole posjetite KC kanal, preplatite se i kod njega jer možda i nije zaslužio da ovoliko budem grup na njemu, ali odlučio sam ga prankati, mislim da je ovo fakat jedan od boljih prankova koji smo uradili, tako da, uglavnom kipa, mi se vidimo i čujemo u idućoj epizodi ili u idućem pranku, a tad, adios kipa.